ja bih dao sve svoje godine preostale života da mogu da odigram još 5 godina za reprezentaciju. Ali vreme ne možete da vratite. To je tako. To je vezano za osećanje i ni za što drugo. Koliko je teško roditelju da se odvoji od deteta? To vam je vrlo jednostavan odgovor na to pitanje. Jako teško. Kako mislite da napredujete ukoliko ne vidite cilj ispred sebe? Ukoliko nemate ideju, ukoliko nemate viziju? Šta želite od svog života? Šta je smer, šta je direkcija u kojoj želite da idete? Ko su ljudi sa kojima želite da budete? Kakva društva, kakvo okruženje? Da li želite da budete advokat, pravnik, uterivač dugova? E vidite, kada sam imao 5 godina, ja sam oblačio dres pokojnjeg oca, peo se na stolicu sa njegovom medaljom, prvom medaljom za Jugoslaviju, 75. bronzanu koju su osvojili i zamišljao da sam olimpijski šampion. I ja sam 2000. godine, 25 godina kasnije, postao olimpijski šampion. Niko vam ne brani da sanjate. Ako ne sanjate, nemate čemu i da se nadate. Taj san zavisi samo i isključivo od vas. Kao i stvarenje tog sna, isto tako zavisi samo i isključivo od vas. To je priča koja datira iz 75. Kad se vratio sa dresom, ja sam taj dres obukao na sebe i sanjao sam i zamišljao da jednog dana se ja popenjem na pobedničko postolje, samo olimpijsko. I da ja budem taj koji, kome će praktično da se dive svi, jer sam na najvećem postolju svetskom, olimpijskom, i pevaću svoju himnu. Ja mislim da veće simbolike ili većeg dostignuća od toga nema. I to je nešto što je, nije čak moralo ni da usađuje u nas. Jednostavno, mi smo odrastali uz to. Jer na utakmice koje smo išli gledali i publika koja je navijala plavi, to su neke stvari koje ostanu vama, koje vas jednostavno pozitivno naježe, da jednom poželite da date sve samo da možete da se nađete tu i da osetite opet istu jezu, ali na terenu. Velike stvari, velike rezultati, veliki poduhvati traže veru. Traže da sanjate i da verujete da to možete da ostvarite. Bez unutrašnje inspiracije, bez emocija, bez vere, ne možete uraditi apsolutno ništa. Nema šanse. Ja sam kao klinac peo se na tabure, kao što si rekao, stavlja oče u medalju, vlače njegov dres i zamišlja da sam olimpijski šampion. Ja sam odrastao inspirisan velikim uspesima naših sportista u različitim sportovima. I u košarci, i u rukometu, i u vaterpolu, i u fudbalu, i u tenisu. Znači, sećam se skandiranja punih hala, punih stadiona. Meni je bila želja da jednog dana isto tako moj narod skandira meni, a ja osvajam za njih nešto što je najsvetije. Meni je to bila najveća inspiracija koju sam mogao da zamislim. Jednostavno, živite sa tim, živite za to. Za to se spremate. Desi se naravno da se umorite, desi se naravno da želite da... Ja sam hteo odbojku da napustim 11 puta. Ali se vraćate onome što volite. I tu je upravo ona razlika što vrlo često postavim i pitanje kad držim motivacijone govore, da li mislite da je novac motiv. Ne može ništa materijalno biti motiv. Na kratke staze, šta znači na kratke staze? Novac je posledica dobro obavljenog posla, kao rezultat nečega gde ste vi posebni ili nešto što radite jako dobro. Ali ne motiv. Motiv je semantički prirod. Kad sam imao 8,5 godina, pokojni otac me doveo na liniju odbojkaškog terena, pošto on mi je bio prvi trener. I rekao mi ovako, vidiš ovo ovde? Ovo nije linija terena.
Ovo je linija između dva sveta. Sa ove strane sveta običnih, prosečnih ljudi, koji idu svaki dan na posao, na predavanje kod dosadnog profesora, idu u svoj ofis, rade jednu, dve, tri, pet stvari, sasvim im je sve jedno da li će ih uraditi ili neće, imaće 10 kafe pauza. To su ljudi koji ne menjaju svet. To su ljudi koji mogu da sede ispred kafane i njima je sasvim sve jedno. I to su ljudi 7 od 10. A sa druge strane linije, to je svet vitezova i samuraja. To je svet ljudi koji su spremni, ako su dovoljno hrabri, da zakorače i da svaki korak koji naprave, naprave 100%. Da uzmu zastavu svoje zemlje, svog naroda, svoje firme i da poginu za ideju da su dobili priliku da je predstavi. Ako si dovoljno hrabar da pogineš za svoj narod, zakorači i budi dostojan svog naroda. Ako nisi, nemoj da prelaziš. Šta god da radite u životu, ako to ne radite posvećeno, nikada nećete dati svoj master. Nikada. Kako možete da znate šta je vaš limit i šta je vaš maksimum ukoliko se nikad ne odgurnete toliko da možete da ga osetite? 7 od 10 je srpska realnost. Koliko ljudi, pa i vi sami kažete, ma mogu ja to? Ili mogao sam. Ma mrzi me sad. A u suštini nikad ne saznaju stvari koji je njihov maksimum, koji je njihov limit. Oni koji dođu u svoj ofis i daju 100% svojih mogućnosti, oni znaju koji je njihov limit. U kompoziciji ekipe, ja sam proveo 30 godina u ekipi. Mislite da sam igrao sa ljudima koji su uvek bili na maksimumu mojih sposobnosti ili oni koji su bili vrhunski? Pa nisam. Naučite da prihvatate ljude onakvima kakvim jesu i mogu da rade onoliko koliko mogu. Jer tim, ekipa, nećete nikad raditi sami. Bez obzira što tendencija društva ide u tom smeru da budemo sami. Mi smo socijalna bića. Sarađivat ćete sa ljudima. Šta mislite, da li je tim skup najboljih? Ili je to skup onih koji najbolje sarađuju zajedno? Gledali ste moju generaciju dok igrao. Šta mislite, da li smo mi bili dobri između sebe, prijatelji, jer na terenu smo htjeli da poginemo jedan za drugog. Nikada nismo popili kafu zajedno. Nikada nismo proslavili ni jednu medalju, niti ručali večerali zajedno. Nikad. Posvećenost ne zavisi od drugih. Onaj koji hoće, nađe način. Onaj koji neće, nađe izgovor. Svakoga dana shvatam koliko postoji prostora da mogu da naučim, koliko ne znam. Onaj koji se zaustavi je onaj koji počinje da traži izgovore. Okružite se ljudima koji su ambiciozni i teraju vas da radite. Ljudima koji vas teraju da se smete. Ljudima uz koje se osjećate sigurni i vidite sebe da možete da radite. Postanete svesni da predstavljate svoj narod, ono ko ste i šta ste. Kad ste na polju, dragi moji, tad ste stranci, građani drugog reda. Ja to znam, ja sam bio na polju. A najlakše je dići sidro i otići. Ja sam se vratio ovde, zato što našoj deci sutra treba da pomognemo da im bude bolje. I to ne čeka nekog drugog, to čeka vas. Izazovi. Imate ih na svakom koraku. Ovo je moderna Sparta. I borite se svaki dan. Jer to je život. A u životu sazrevate tada kada rešavate probleme, a ne bežite od njih. I problemi se rešavaju tad, u tom trenutku ne guraju se pod jastuk. Jer onda vas lome. Nije sramota reći ne mogu. Nije sramota priznati. Sramota je ne priznati sebi. Biti svestan i dati onoliko koliko se može, to je ono što je suština cele priče. Šta mislite, da li očekujemo od svoje dece da budu vrhunski sportisti? Naravno ne. Očekujem samo da budu dobri, pravi ljudi. Da hodaju nogama čvrsto po zemlji. Najlakše je poleteti. Izazova imate na svakom koraku.
Viđao sam svako jutro mlade ljude drogirane. Bio sam na zabavama gdje je bilo droge, gdje je bilo alkohol, gdje je bilo svega. Ajde budi drug, nemoj da si riba. Jedina vaša obaveza jeste prema vama samima. Nije vam kriv niko drugi nego sami vi za sve ono što će vam se desiti loše. Ako vam se desi, zavisi samo od vas. Zahtevajte od sebe uvek više ako želite da napredujete. Do jednog trenutka u karijeri ugledate se na druge. A onda u jednom trenutku, da li znate ko mi je bio onaj sa kim sam se tukao svaki dan? Ja sam se. Jer kad izađem na teren, imam 5 slova svog prokletog prezimena koja moram da opravdam. Jer vi kada dođete da gledate ili sednete da gledate Novaka ispred ekrana, onda očekujete da Novak odigra svaki put svoj najbolji tenis, jel tako? Zašto? Zato što ste vi po Bogu odvojili svoje vreme da ga gledate i on mora to da da. I to je tako. Ja sam tražio od sebe najviše, pa onda od drugih. Ako slušate sebe i svoje srce, bit će vam kristalno jasno. Ali morate biti krajnje iskreni prema sebi. Ako vam se nešto ne sviđa, nemojte da činite uslugu drugima. Ako ste spremni na kompromis, onda budite spremni i na posledice. Izazovi. Neko čitao put kojim se ređe ide? Scott Peck. Trnovit. Težak, najteži. A stramputice, autoputevi. Na osnovu toga kako jedete kolač, čovjek može da proceni vaš karakter. Knjige su jako dobra stvar da vas informiše o tome kakva su iskustva drugih ljudi. Počnite da pišete vi sami knjigu vašeg života, jer pero je u vašoj ruci. Mislite da ćete naučiti na ovom fakultetu nešto? Ili moji studenti na mom fakultetu nešto? Pa nećete. Dobijete instrument. Kad završite fakultet, e onda kreće vaša prava škola. Jer onda ne možete na konsultacije da vam profesor objasni šta i kako. Onda kreće borba. A borba je svaki dan. Kada vam se zatvore vrata, Bog vam uvek otvori ono druga bolje. Mi tada u tom trenutku ne znamo zašto. Vreme nam pokaže zašto. I to u stvari jeste i treba da bude suština našeg života ili našeg poimanja uopšte smisla ovoga zašto smo tu. Tako da kažem, smisao cele priče zašto se nešto desi. Ne treba se pitati zašto. To treba jednostavno prihvatiti i ne odustati, boriti se. Završit ću sa jednom frazom i zapamtite za sva vremena. Predaja je gora od poraza. Dok god se borite, imate šanse. Radite na sebi.